Moji prvi gosti večeras dolaze iz rukometnog kluba Metaloplastika. Sa nama su Marko Srdanović i Vojislav Brajović. Dobroveče, momci, dobro mi došli. Dobroveče, Tanja. Evo, nismo se u ovom izdanju, jel tako, družili od prošle sezone. Nova sezona i kod vas, nova sezona i Ja sporta je upravo krenula i vi ste otvorili, hajde da kažem, ovu novu sezonu naše emisije i posebno mi je zadovoljstvo što ćemo večeras moći malo da popričamo kakva je trenutna situacija kada je u pitanju Arkus Liga. Odigrano je već 5 kola, polovični su rezultati, doduše malo više uspešni nego neuspešni. Pa da krenemo možda od onog što je najsvežija. Zapravo najsvežija je utakmica koja je igrana za vikend u Kragujevcu protiv ekipe Radničkog, gde ste, nažalost, poraženi. Posle prespavane noći se malo utisci slegnu i pretpostavljam da ste već danas imali sliku zašto je to tako bilo u Kragujevcu i šta je nedostajalo do pobede, Marko. Pa, prvo bih ti zahvalio što si nam dala priliku da mi budemo ti koji ćemo otvoriti ovu novu sezonu A-sporta. A što se tiče utakmice protiv Kragujevca, posle prespavane noći i dugih razgovora između igrača i trenera i kluba, shvatili smo da je najveći problem bio taj neki njihov bolji pristup, taj njihov moment nama ili loš dan ili nešto, i što je dovelo do tog lošeg otvaranja same utakmice i posle teškog vraćanja u istu, dok su oni sve vrijeme držali isti ritam, taj visok ritam, imali su neku želju veću od nas. Na terenu su je bolje pokazivali, što ne mogu da kažem, da mi između sebe nismo imali želju, mi smo išli tamo da pobjedimo i da pružimo dobru partiju, ali nismo uspjeli da to realizujemo i ispalo je. Rezultat nije realan, jer znamo da mi možemo dosta bolje da odigramo, samo je taj moment presudio u ovom meču. Vojo, ti si bio raspoložen kada su golovi bili u pitanju, 14 postignutih pogodaka na ovom meču, ali eto, nažalost, ni to nije bilo dovoljno za pobedu. Pa jeste, svakom igraču je lijepo kada doprinosi toliko sa postignutih golova, ali opet to pada u neki drugi plan i rekao sam i momcima isto sinoć, više bih volio da sam dao jedan ili nijedan, ali da je tim u prvom planu i da smo pobedili. Ovako, to ništa ne znači na kraju, da li sam dao jedan ili 15, tako nismo ostvarili cilj zbog kog smo otišli, a to je da pobedimo. Biće prilike za nova dokazivanja, za revanš u krajnjem slučaju, ali ono što želim da vas pitam, evo rekoh, 5 odigranih kola, poraz protiv Radničkog i protiv Vojvodine, 3 pobede na domaćem terenu. Vi ovog vikenda imate pauzu koja će možda i dobro doći u neku ruku, s obzirom da je ekipa Novog Pazara istupila iz Arkus Lige. Šta je po vama do sada dobro funkcionisalo u timu za ovih 5 kola? Šta to još možda nedostaje? Naravno, tim je izmenjen u odnosu na prošlu sezonu i treba tu i vremena da se neke kockice slože. Pa jeste. Ono što je dobro i što nas prati je ta neka dobra atmosfera, energija u timu, između trenera na treninzima i sva, kao tim smo, kao jedno smo, i to je ono što je dobro. Trenutno se još uvek, nova smo ekipa, pronalazimo, imamo te neke velike oscilacije i u igri, iz utakmice u utakmicu, u toku utakmice, ali verujem da će to da se reši. Imali smo dobru utakmicu protiv Pančeva, što daje naznak je da će to sve da ide ka boljem. Samo je bitan taj pristup, moment koji moramo da promijenimo i ne sumnjam da ćemo promijeniti. Tako da samo može da ide ka boljem. Vojo, ti si rešio da ostaneš u Metaloplastici i pored nekih ponuda koje si imao u letnjem prelaznom roku. Šta je presudilo da tvoja odluka
padne da Šabac i dalje ostane tvoja sredina? Šabac stvarno volim i pre 3 godine kada sam bio ovde, stvarno su me prihvatili kao da sam domaći. Ta energija ljudi što se tiče uprave i kluba i svih, i imamo sve uslove za rad, sve je u redu. A što se tiče šta je prelomilo je što sam poradio malo sa ženom na proširenju porodice, pa je to najviše prelomilo da ostanem u Srbiji. A to je naravno Šabac metaloplastika. Sjajno. E sad, momci, vaša grupa u kojoj se takmičite u Arkus ligi je, hajde, ja ću sebi dati za pravo da kažem nekako mnogo jača u odnosu na onu drugu grupu i prosto će, evo, pokazali su i ovih 5 kola, biti zaista iznenađenja. Po vama, ko su glavni kandidati, naravno, za ulazak u play-off? Pa, po nekim ovako dosadašnjim utakmicama i odvijanju u ligi, najveći favoriti za play-off u našoj grupi su definitivno Vojvodina, Pančevo i mi. A sad tu za četvrtog kandidata koji bi mogao, Radnički dobro igra, Zvezda sve bolje igra, tako da Obilić isto, korektna ekipa, Novi Pazar se sad tu istupio i oni nisu bili uopšte loši, nezgodan protivnik na strani, tako da do samo kraja neće, bit će neizvesno. Nećemo se znati, a što se tiče ove druge grupe, pa iako je naša grupa mnogo jača po ekipama i kvalitetu, tamo će definitivno po meni favorit je Partizan, a Dubočica također, a za druga dva kandidata stvarno ne znam ko bi mogao da bude i... Biće borba. Rekoh ja, izmena u ekipi kada su momci u pitanju, okosnica tima od prošle godine, okosnica, hajde da kažem, uz one mlade igrače koji su ponikli u školi rukometa metaloplastike, ostala, Voja je ostao tu, vratio se Aziz posle povrede, došlo je nekoliko novajlija, hajde da kažem uslovno rečeno, iskusnih, tako je, i novih i starih, iskusnih igrača, i rekoh ja da tu treba vremena. Ali ono što još želim da vas pitam, vi ste zapravo pre početka domaćeg prvenstva igrali Evropu, ali tako? To vam je nekako bilo otvaranje. Pa hajde malo da prokomentarišemo i te utakmice. Pa to je bilo početak sa Šveđanima, Alingsås. Jedna ekipa iz Švedske koja je trenutno, tek sada vidimo kroz njihovu igru koliko je u stvari to ozbiljna ekipa. Oni su sad tek izgubili prvu utakmicu sad za vikend. Pobjedili su dosta ozbiljnije ekipe tamo u Švedskoj, što mi nismo imali utisak tad kada smo igrali protiv njih. Ali opet to je bio naš neki početak, izlaze iz priprema te utakmice, put, novo, odmah evropska utakmica. Tako da to nije bila isto naša prava slika kako trenutno igramo i kako ćemo tek da igramo. Tako da sigurno u ovom momentu da dođe takva neka utakmica, možda bi rezultat bio, mislim sigurno bi rezultat bio drugačiji. Tamo smo izgubili 7 razlike, a ovdje smo izgubili 4, čini mi se. Definitivno bi bilo drugačije da se desila ta utakmica u nekom sad ovom periodu ili još malo. Svakako jedno iskustvo više, jel tako, evo kao što je Marko rekao, izlazak iz priprema, da se vidi gde i šta, ali ono što je meni bilo impozantno, to je i šta mi je onako ostavilo pečat na tu utakmicu, to je neigranje u Šapcu pred svojom publikom, što je sigurno veliki gubitak za naš rukomet. Pa jeste sigurno, mislim. I mi smo bili u šoku da ne možemo da igramo pred našom publikom, jer sigurno bi bilo drugačije i imali bi veliki vetar u leđa. Ko zna kakav bi ishod utakmice bio da smo igrali ovdje kod nas.
E sad, posle ovog COVID-a i prošlogodišnje sezone, takve kakva je bila, bez prisustva publike, koliko to neko vraćanje u normalu kada je sport u pitanju, naravno igranje pred punim tribinama, jer vaše utakmice su izuzetno posećene, i vama znači i svakako da je i pristup, pretpostavljam, drugačiji već u samoj pripremi utakmice? Pa kako nije, imamo taj neki osjećaj da se publika užala na nas kao i mi njih, i da zaista je prijatno igrati pred punim tribinama, i mislim punim, koliko mogu da budu pune, ali zaista je to drugačiji osjećaj. Publika nekako daje tu neku energiju koja nam je potrebna, i našoj ekipi, i mi između sebe se nekako osjećamo mnogo bolje kada je publika tu. Tako da je ovo sve dobro što se polako taj korona i to sve stišava, i nadam se da će biti sve više i više publike, mislim, dozvoljeno da se uđe. Šta je ono što sledi posle ove pauze, posle Novog Pazara? Gostovanje Obiliću. Imamo da se spremamo, evo sad, pošto ne igramo, pošto je Novi Pazar istupio iz Lige, imamo dve nedelje da se dobro pripremimo za Obilić, i mislim da neće biti upitno da li ćemo pobediti, bit će sigurno dobra utakmica, nezgodno gostovanje, ali mislim da ni u jednom trenutku neće biti upitno ko će uzeti te nove bodove. Vreme je za bodove sa strane, jel tako, momci? Osmeh na vašim licima dovoljno govori koliko je pozitivna energija zapravo prisutna u ekipi. Mi smo nekako uvek talični sportistima, da li kad ih pratimo na neka takmičenja ili dočekujemo sa medaljama, pa evo neka i ovaj sport bude talija za prve bodove posle Obilića, pa vas čekam onda u studiju, jel tako? Hvala vam. Hvala vam što ste izdvojili vreme i što ste bili moj gost. Gosti večeras. Hvala vam.